Triangle, triangle. Koji je, koji je razred? Drugi, drugi. Treći. I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Posle dugo vremena, evo mene drugari moji, konačno da mi snimimo šta se nalazi, to jest šta je meni ostalo od pirotehnike, od petardi. Mnogi ste iščekivali taj, brate, video, kad će Širo, kad će, evo sad će. Znači u full sam opremi, ništa se ne sigrajte, pošto je Širi brdo petardi ostalo i onda radi sigurnosti morao sam da stavim višnjem da mi ne bi YouTube banovao video, tako da na sve smo spremni. Inače ostavite like za šljem, inače pravi šljem, znači gledaj. Znači pravo željezo, brate, tako da, šta vam kažem, imamo ovdje paket, piromane, hoćeš da i tebe snimamo, a? Hoćeš da i tebe, ako hoćeš da tebe snimimo, nije problem. Imamo jednog piromana tu u publici, on tu nagleda situaciju, da li sve po PS-u. Evo vidite, sad ćemo mi okrenuti kameru. Evo ga paket, znači to je sve što je meni ostalo, ima tu brdo pirotehnike unutra, nekih vrećica, boga pita, nema šta nema. Tako da sve ćemo da prođemo, da mi to pogledamo šta se nalazi. Od čega je ovaj paket uopšte? Revolution, ja mislim da je ovo, opa, Orion pirotehnika, Orion pirotehnika. Znači evo paket od vatrometa nekog što sam dobio. Znači paket je tu, ju baš i mene zanima, ja nisam ovaj paket dirao. Pa kad sam izbacio zadnji video bez pirotehnike, ima 2 godine. Znači veselo. Da vidimo što je ovdje ostalo, brdo petardi, ostalo ljudi moji, ali vadit ćemo jedan po jedan paket. Kamer vam sjedi. Ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. A ostao mi je ladno full paket pirata. Znači full paket pirata Orion pirotehnika. Koliko ima ovo komada? 100 komada, brate mili, drugi razred. Znači neopakvan, ima čak i ova vrećica ovo, to jest ova plastikica, šta je ovo već. Znači neopakvan, u fullu, brate. Imamo tu, znači, jedno pakovanje. Onda, brate mili, strani pirat. Znači strani ljudi moji, pirat ludilo. Koji je ovo razred? Ovo je isto drugi razred, međutim, bio je test na kanalu strani i domaći pirat, tako da pogledajte taj video obavezno i procenite sami kakav je, koji je jači pirat i koji je bolji po vama. I naravno, brate, još jedno pakovanje neotpakovanog pirata. Znači, već 200 komada, znači širok, znači dvicu sam zaslužio. Inače, u komentarima ocijenite moj ostatak zalihe, moj ostatak pirotehnike, brate moj, znači ludilo. Brate, još jedan paket velikog pirata. Pa Begi Shiro, ovo je prava zalih, ovo nije ostatak, a jevi ga ljudi, to je pravi piroman, razumiješ? E, ovo boga pitaj, šta je, znači ovo je puna vrećica piratskih, međutim, barut je izvađen, znači sve su probušene, izbušene, ovdje ima neki paket, međutim on je prazan. Prazan je. Tako da, nema veze, stavit ćemo i ovo ovdje, neka stoji. Čisto radi jeviga, ovako se pravo da se petarde ljudi moji, on je petarde sve što sam pravio ručne, znači to je sav barut bio iz velikog pirata, znači ko kaže da barut iz velikog pirata ne valja, u seriji. Inače ostavite like obavezno ako želite još ručnih petardi, da Širo pravi, znači da budu još jače nego što su bile prošli godina. Idemo dalje, još jedan paket, to jest, da vam pokažem kako izgleda uopšte ovo, stani pirat, taj neka paučina izleti. Znači ja vidite ljudima, ovo je strani pirat, neki je žnje boje, ne znam iskreno kako je boje, ali brate ono, pa jebi ga, dobar je, razumiješ, dobar je. Idemo dalje. Ja ljudi moji, sve što sam otvarao, skoro su sva nova pakovanja, evo imam još jedan nov paket, šta je ovo? Crna udovica, znači full 20 komada paket, kategorija F2, evo vidite. Znači bombe su fantastične, to je stoji petarnice. Jako zanimljiva petarda, ostavite like za crnu udovicu. E, boga mi, ovo su sad sve po komadu. Ali nema veze, sve ćemo da izvadimo, sve ćemo da izvadimo, nikakav problem. Samo za piromane, znači meni nije mrsko da ja izvadim. Nadam se da ovaj barut neće prosud po kući, da me ne bi istjerali iz njih. Ljudi moji, ostalo mi je, znači grom petarda, sad ću vam uzeti jednu petardu. Pogledajte kako izgleda. Znači prvi, ovo su sad sve po komadu petarde što imam, sve su istrešene, sve su istrešene u ovo upakovanje, tako da morat ću vam izvati ovako u rukama sve da vidite. Ovo je grom Orion pirotehnika, mislim da je ovo stari, ne u stvari, ovo je novi grom, tako da ono, razumijete. Ovako ćemo poredati, nadam se da će stajati. Brate, staju, ladno će stajati. Okej, imamo neki, znači šta je ovo ljudi moji, neki žute, znači, boga pitaj šta je ovo.
Zeus, žuti Zeus, nije loša, međutim, brate, stari Zeusi su mnogo bolji. Stari Zeusi su mnogo bolji i ono, tako da, evo vidite kako izgleda. Jako, brate, onak fina petardica na oko. Međutim, nisu jake, iskreno nisu jake. Stvarno, ovo ćemo abort, ne mogu ja ovo da non stop se rušim. Imam još ovdje ovih Zeusa, znači imam još ovdje Zeusa, ovo ćemo sve da istresemo. Uuu, brate, koja zaliha. Dobro. Au, šta vas sad čeka, au. Mislim da smo ovo čak najjače što ću vam sad pokazati ovdje. Nažalost, sve jake petarde sam potrošio, ali... Pa ne, nešto u oko. Ali imamo 4 komada megatreska. Znači, megatreske, kad sam počeo da snimam s Orionom, one su tek izašle i vrh su. Evo vidite. Znači, vrh su i ono. A međutim, Hamir je dosta jača. Svi testovi su na kanalu. Obavezno pogledajte. Idemo dalje. Ovi imam baš dosta. Znači, ovo su ljudi moji komandosi. Znači, ovo su ljudi moji komandosi. Gledaš, taj je krte raj. Sve Orion pirotehnika. Još Zeusa. Komandosa. To jest komandosa. bravo kameraman, svaka čast, nema šta. A ne, vidim se da ljudi moji pravi pirama, ne može mene svako snimat. Dobro, ovih imam baš dosta, znači imaju čepove. Samo pravi piromani znaju koji petarde imaju čepove. Znači, samo pravi piromani znaju. Opa, da imamo. Idemo, ima tu. Znači, ljudi moji, inače u pitanju je petarda Zeus. To jest, brate, što je meni sam Zeus u glavi? Zeopidja Zeus. Silver. Silver Extreme, je vem, ti repu. Silver Extreme, ovo su sve petarde inače drugog razreda, nažalost ljudi moji samo drugi razred, znači sramota me ljudi moji, sramota me, nema nigdje četvrtog razreda. Biće loša ocjena, međutim imam veliki pirat, tako da dvicu sam zaslužio 100%. Okej, idemo dalje, imamo još Silvera brate, imamo još Silvera. Da ima, ima li koja nova, nema Silvera, ima još Silvera, nema nova, ima još Silvera. Dobro. Dobro, tu mamba ispade na pod, ništa se ne sikirajte. Evo ga, jedna nova, tu jest izgleda sam jedan komad ostu. Jer se ti kamerman sjećaš koja je ovo petarda? Zaboravio sam. Kako si mogao zavarati, ja vidim ti repu, trebao si barem slagat. Pravo se da znaš. Udovce. Aj, kaj je udovca, nije udovca, piromane, ovo je Boom XL, ovo je sve petara drugog razreda, ti držiš kameru, gdje snimaš? Crvene neke, Big Bang Extreme, gledajte ljudi moji, Big Bang Extreme, petare drugog razreda, znači njih ćemo staviti tu, dobro, idemo dalje, šta je ovo, ovo je neki žnj, no ovo je isto Big Bang, šta mi je? Dobro, sad imam mix ovdje, aj sad da je ove ne razvoja, imam mix, brate, stranog i velikog pirata. Znači, pogledajte ovo ljudi moji, ovo je divota, vidite. Znači, ovo su bombonce. Znači, ovo su bombonce, ludilo. Ide gas. Dobro, njih ćemo isto negdje istovart. Ovdje ćemo ih istovart. Ovako ovdje, joj. Treba ovo sve posle sklont, znači sve ovo treba posle sklont. Ali nema vezi. Ih, imamo neki zanimljiv, evo za manje piromane, mlađe osobe pucaju, znači ispod 18 godina, mislim da ovo mogu ispod 18 godina, u stvari ne znam da li smiju pirotehniku paliti ispod 18 godina, nikakvu, ne ja vezi, mislim da ne smiju, mislim da treba iz rotelja biti kako god. Evo ti imamo neke male, znači ove su, šta je ovo, Orion isto, vidite kakve su male, ali su jako dobre, što je zanimljivo, jako su jake čovječe, nisu loše. Ih, imamo jednu veoma specifičnu, pazite ovu petardu, znači ovo vam je, ko je ovo? Petarda, da čujem piromane. Triangle, neće oni čut, triangle. Koji je razred? Drugi. Treći. Pa ja ti govorim, jer ti, ja govorim da prepišeš i ti opet ofula. Znači, triangle ljudi, moj minovec pirotehnika, jako zanimljiva petarda, ostavite like za ovaj trianglič. Samo mi je jedan ostao, nažalost. I...
za sada imamo još zadnju, brate, petardu, a to je Magnum Extreme. Znači, Magnum Extreme, evo vidite, Orion pirotehnika, petarde drugog razreda, imamo tu pune dvije šake, ovaj paket da sklonimo, pune dvije šake, znači ludilo, znači ludilo. I imamo još, ostalo mi je ovdje, samo sekundica da izvadim, još ova tri komada, mala, i dva fitilja. Znači dva fitilja, ovo je Čiča vratno čuvao za neke petare koje bude pravi, međutim ovo su moji jako mali fitilji, jako su mali i ako budemo pravili jake petarde moram da nabavim veliki fitilj, to jeste da se može zapaliti petarda. Jer brate, one petarde što ja planiram da napravim, treba će mi jedno metar fitilja, znači treba će mi jedno metar fitilja, to je to. Evo piromane, snimi ovo sve što ima otprilike laganim hodom, nek ljudi vide šta se tu sve nalazi na stolu. Znači sve su petarde drugog razreda i veliki pirat, Crnodovca, Big Bang, Extreme, Magnum, Silver, Commandos, Zeus i Grom i Megatresk. U komentarima obavezno napišete ocjenu od 1 do 5, pisali ste mi širu ocjenu od 1 do 10. Ne ljudi moji, ovaj serijal ćemo od 1 do 5, a kad budu prave zalihe, onda ćemo da izbacujemo, to jest da ocjenujemo od 1 do 10. Jer ostatak zalihe nije toliko bitan kao što je bitna zaliha prava, kad se pripremate za sezonu. Ajde, piromane, da čujem koja je ocjena od 1 do 5. 3. Kako, 3 treba zdati tamku u četvoru? Jeno, repu, je, piroman, snima me, kameraman moj me izda. Pa sve su drugi razred, to što. Da si imao tu neku kobricu, možda ti izvuko četvorku. Tu sme riješio. Tu sme riješio. Dobro, u pravu se, nema šta, nemam trećeg razreda. Eto, od piromana, to jest od kameramana sam dobio tričicu. A vi ocijenite vaše mišljenje u komentarima, napišite. Pirotehnika, sili moj, zagrijava, sezona počinje, ludilo. Širo je stavio šljem, Širo se pripremio za borbu. Ništa, mi se čemo sljedećem video. I to je to. Gasi, gasi.